tim planom, u drugačijem emotivnom stanju. Bio si baš onako poljuljan, nestabilan, a onda se desio posle izvesnog vremena potpuni preokret. Želim da te pitam, da li si srećan zbog ovakvog razvoja situacije? Negde, znaš da se u narodu kaže, ništa se ne dešava slučajno i sve što se dešava baš tako i treba da bude. Kako ti misliš? Gledaj, Dare, moram da budem iskren, mislim, ne želim skroz iskreno da budem i ne želim da kudim nikoga, niti da pričam jednu lošu reč, ne želim da izustim. Ali znaju osobe sa kojima se družim, znaju svi tačnije, šta se dešavalo napolju i kako šta. Ja sam neko ko uvek, kad god se desi bilo kakav razor u vezi, bilo šta loše da se desi, ja nekako uvek krivim sebe. I nekako krivim sebe i šaljem poruku osobi do koje mi je u tom trenutku stalo. Više se nekako dodvoravam. Znaš, ono, da sam ja kao kriv sve to, znaš, ne bi li na neki način privukao. E sada, to ti je živa istina. Što se tiče mene, što se tiče mnogih stvari, svašta se nešto izdešavalo, čime nisam uopšte, zbog čega nisam ni najmanje srećan. Prebrzo se sve izdešavalo i taj brak i sve to, cela ta priča u koju smo ušli. Gledaj, ne želim da iznosim nikakve detalje. Samo ću reći ono zbog čega sam ušao ovde i savjet od dragih ljudi, zašto trebam da uđem ovde. Eto, sve je ispalo na kraju kako treba i to zbog čega su mi rekli da uđem, da dođem sebi, da se oporavim i da bukvalno živim, jer sam iskren da budem bio na korak od ono, pa jebi ga, ono, ajde da budem realan, do bolnice, zdravstveno, ono, sebe da ugrozim. Jel si stvarno bio toliko loše? Da si ti bio svestan da ti je to negde naredni korak da potražiš pomoć jer ti nije dobro? Da, bukvalno znaju svi oko mene i prijatelji, i roditelji, i majka s kojom sam provodio vreme. Neko je bio srećan dok je neko bio jako, kako da ti objasnim, u jako teškom stanju. Sada, jao Dare, znaš šta, jako mi je teško kad ne mogu da pričam istinu, znaš ono. A što ne možeš? Kako misliš ne možeš? Pa ne želim, ne želim jer... Ti si uvek pričao istinu. Pa jesam, ali ako ikada se bude išta i saznalo i sve to, onda ću pričati. Ovako ja da iznosim neke detalje, neke stvari, ono, ne želim nikoga da kudim. I ne želim uopšte da... Da li, ja poštujem tvoju odluku i ti ćeš raditi kako misliš i kako osjećaš, ali eto, opet možda iz ovog primjera ideš linijom manjeg otpora i negde, kako bih rekao, preuzimaš sve na sebe. Neka sam ja najgori, neka sam ja pogrešio, neka, znaš, i možda sad i ti utičeš na neku drugačiju i lošiju sliku o tebi samo. Da, ja samo mogu da kažem da sam ja, i drago mi je što si ti to rekao malo pre, i što svi apsolutno koji me poznaju mogu to da potvrde, svi mogu to da potvrde, ja sam muškarac koji je lojalan, ja sam muškarac koji je posvećen, ja sam idealan otac, ja sam neko koji je prošao, ono kad kažeš sito i rešeto, što kaže Dule Pacov iz Vratit će se rode, sito i rešetke. Bukvalno sam prošao sve i svašta, i bio sam svakakav, ali sam došao do nekog Nenada koji je i tekako sposoban za život, i tekako lojalan, veran, i tekako onako za brak i sve to. I mogu da kažem da moje greške su onako minorne, moje greške su onako bezvezne. Mogu da kažem da nisam imao neke greške. Eto, to je sve što ću reći za sada. Ako bude bilo potrebe da pričamo dalje o ovoj temi, ja bih voleo samo da se taj papir potpiše. Sad kad sam bio na sudu, znaš kako, u trenutku dok sam išao ka tamo, razmišljao sam, mislio sam o jednoj stvari, kad sam se vraćao ovde u Elitu, totalno sam se promenio i u sekundi se ohladio od svega i skapirao da sam neke stvari onako preidealizovao i skapirao da sam sebi najbitniji i da zaslužujem da budem srećan i da zaslužujem da imam pored sebe nekog ko će i tekako da mi se posveti. A ne da jurim nekog i jurim ljubav i jurim nešto u prazno. Dok nekog zanima nešto drugo. Ne znam, pazi, sve nekako u prazno... A šta nekog zanima nešto drugo? Šta to Vanju zanima ili je zanimalo? Je li publicitet, je li novac, je li popularnost, je li... Ne, ne mogu da kažem novac i sve to. Ali jednostavno... Ja sam čovek koji kad uđe u brak,
ja kapiram, muž, žena, nas dvoje, naš svet, mi gradimo dalje sve. Osobe koje su oko nas, tu su naši roditelji, naravno, koji plove uz nas, ali nisu ni oni bitni, bitni smo nas dvoje i naš svet, pa kad sagradimo, izgradimo taj naš svet kako treba, e onda tu dolaze i prijatelji, sve onda tu dolaze i izlazci, i zezanje i sve to. A ovaj, neko jednostavno kapira ozbiljno brak, neko je skapirao brak neozbiljno, e sad, ko je skapirao ozbiljno, ko neozbiljno, na ljudima je da to protumače. Ovaj, ja sam ti rekao na početku razgovora kakav sam ja čovek i mislim ono da me svi dobro poznaju, da znaju da sve što pričam je i tekako ovaj, iskreno i onako čisto. A uglavnom kažem ti, drago mi, jako mi je drago što sam otvorio oči i što sam došao sebi i što nikad više u životu nikome neću dozvoliti da od mene pravi majmuna i da mene smatra nekom sporednom osobom u životu i da ovaj, nikad više nikoga neću stavljati ispred sebe. Ja pa svi. I mnogo se lepo osjećam, iskreno da budem. Ja to da, vidim, mnogo. Mislim i tvoji prijatelji koji su sa tobom u eliti kažu da si eto, posle ozbiljne neke patnje i muke procveto i da... Teške da muke, teške patnje, da. Lice, protein si dobio, znaš, drugačiji, potpuno sjaj neki u očima i da boju, drugačiji da, izgledaš i funkcionišeš. Slušao sam tvoj razgovor pre neko jutro, čini mi se, u kući odabranih sa Teodorom Balzak, gde si joj rekao, veruj mi, baš me briga za Vanju, ono, boli me uvo. Od kad je to tako, od kad si to tako shvatio? Da li od tog ročišta na kom se nije pojavila ili... Pa gledaj, to i pre toga sam ja došao do nekih zaključaka i onako, znaš, ja jako osjećam neke ljude koji me vole. Jako osjećam. Jako. Tako da, ovaj, kažem ti, sve sam kockice onako složio. Ma nema šta tu da se slaže. Samo sam stavio na vagu lepe stvari koje su mi se izdešavale i loše stvari. Lepe stvari i loše stvari. I onda sam merio... Pa čekaj, čemu da se vraćam, zbog čega sam ja neraspoložen, kome šaljem neku poruku, kome želim da se vratim, u šta želim da se vratim, ne znam ono. Rekao, Nenade, samo mogu sebi da kažem da sam još jednom ispao onako, ne mogu da kažem, ništa, gledaj, niko meni ništa ne može da radi ako ja to ne dopustim, razumeš? Ali jednostavno sam skapirao da je malo lepih stvari, više loših stvari, što bi se borio za nešto kod se neko apsolutno ne bori za to. Razumeš? I vremenom je počelo to u meni da splašnjava. Da bledi. Pa da bledi, gledaj, ja sam i tekako bio vezan za Vanjenog sina. I tekako sam ga zavoleo. Plus ono što se izdešavalo, ta trudnoća i sve to. To je nešto zašto sam ja onako... na prvu bio vezan toliko i zašto sam želeo toliko jako da se nekako vratim u odnosu koju je neko odbacio. Znaš. Tri nedelje pred ulazak ovde, to je bio već kraj. Znaš, kad ti neko kaže, možda mi treba mesec, možda mi treba dva, možda pet, možda šest, da se vratim u odnosu. Znaš, ja nisam neko ko je na čekiću kao, ajde čekiće ti sa strane, pa kad una, aj možda se vrati, možda ne. Kakav bi taj odnos bio da smo se vratili tome, iskreno. I onda sam, kažem ti, stavio sve na vagu, gledao sam ovde sebe da oporavim, da dođem sebi, da oživim. Oživeo sam, eto, Bogu hvala, pojavila se i neka osoba, čudom nekim divna osoba koja je sve vreme uz mene i, kažem ti, lako izmeriti ko je uz tebe, ko nije uz tebe, mislim, ono. I ostajem uz onoga ko mi je podrška. Da. Danas si kod drveta rekao ono što si malo čas tu, a to je da, eto, posle mnogo godina i mnogo nekih iskustava, sebe želiš da staviš konačno na prvo mesto i da sebi ugodiš i da sebi budeš najbolji da bi bio posle kome treba još. Da li je to možda neka najpametnija odluka koju si donao pred sam kraj ove godine da uđeš negde drugačije naštelovan u tu 2024. Pa gledaj, Dare, ja sam uvek nekako sve jurio. Jer sam doživio takav pad. A znaš ono kako kažem, što više juriš, to ti sve više izmiče. Da, jeste. I ono što sam uradio u Zadruzi 4 i sve to, moja greška, sve naravno. I kažem, od tada nekako, kao da me prati neka karma, nešto, okej, ja stojim pri tome, kad zaslužiš nešto loše i treba da treseš... Evo, odplatio sam, pustite me sad. Odplatio, jesam, poslednje što mi se desilo je taj brak u koji se više ne vraćam. Nikoga neću da kudim, kažem ti, ne želim ništa loše da pričam,
i nadam se da neće doći do toga da se neke stvari onako iznose. Totalno bi me drugačije gledali ljudi koji su me na prvu doživjeli. Znaš kad mi ovde govore, vidi ga kao zadruzi četiri opet vara ženu, a ja se samo smejem. Ja kažem samo, jedva čekam da ustanete, da ispričate šta imate, pa kad dođe vreme, onda ćete da žalite za svaku izgovorenu reč. Tako da nadam se da neće doći do toga. Ovo je onako samo površno. Zagrbali smo po površini. Dublje neću da idem u to. Nadam se da će se taj papir potpisati. Ako se ne potpiše, kao što je Matora rekla, nakon trećeg ročišta sud sam donosi odluku da se taj brak... Čekaj ti ponedeljak da Milan zagrebe. Pa, gledaj. Mnoge stvari se već znaju. Mnoge stvari, kad sam ja čak i bio kod Ogija u emisiji, i kad sam pričao jedno, znaš ono, kako svi kažu, taj narod u koji se svi ovde kunu, narod, sve vidi, znaš, bilo je ono, što radiš to sebi? Što ne kažeš kako je? Eto, samo ću to reći. Tako da, ne znam. Jel si lagao generalno kada si pričao tim vašim problemima i koliko si uvijao u celofan da ne predstaviš to baš tako loše kako je zapravo možda bilo u nekim trenucima? Pa, gledaj, ne da sam uvijao, nego sam... ono... Da, još sam i mašnju stavljao. Da, bukvalno ono. Tako da, opet ti kažem da bi se dodvorio i da bi se... Kako da ti objasnim? Pa, ne znam. Evo, ja sam se, na primjer, naljutio na Tamaru TikTok, koja je po ulazku u zadrugu, ja sam devojci svašta rekao. Znači, zvrnuo sam je na opačke. I mogu da kažem da sam ja kriv za... ovako njeno učešće, da je povučenije i sve to. Ja sam to rekao i Mioni, ako se zbog neče kajem ovde u ove sezone, kajem se zbog toga kakav sam pristup imao prema ovoj devojci. I nekako sam ju propastio dalje tok. Realitija sva je nekako uplašena, preplašena. Ja sam je baš dočekao onako najsorovije. Samo zato što mi je rekla istinu. Istinu od koje si ti beža gurao po tepih i nisi htio da se... Pomiriš sa njom, jel da? Pa da, nekako, ja sam ti uvek nekako mislio da, znaš, ono, kad gledam Jovanu, evo ti, čak je mene i Jovana razbudila, čak i, to sam ja njoj rekao, mene je demoliralo ovo kad sam čuo šta se Aniti i njoj izdešavalo sada, Anita, da me ne shvatiš pogrešno, ne želim svađu, raspravu i da me bilo ko onako mrzi i pljuje, ali mi je i to nekako otvorilo oči, u mnogo čemu sam se tu nekako... pronašao i onda kad gledam Jovanu, kad priča o nekim stvarima sa suzama u očima, meni dođe da joj kažem, prestani da plačeš, vraćaj te suze. Znači, nemoj da puštaš ni jednu suzu, nisi kriva ni za što, bukvalno i tako. Nekako iznerviram se kad vidim da plače. Nemoj da plačeš, nema potrebe, tako da... Kažem ti, ona me razbudila. Dosta, ma mnoge stvari su me razbudile. A reci mi... Slušao sam tvoj razgovor ovih dana i rekao si da u prošlim godinama i prošlim vezama uopšte nisi dobio onoliko pažnje koliko si davao, ni koliko zaslužuješ, da u tim nekim odnosima nisi bio ni grljen, ni mažen. Koliko ti je toga manjkalo sa Vanjom? Što je bila takva? Gledaj, pravi odgovor na to pitanje ne mogu da ti dam, onako 100%. Na kraju je bilo, znaš, uvek je govorila da ne voli pritisak, da se osjeća kao robinja i to, ja kažem... Kao robinja sa tobom. Da, ja kažem, brak nije robija, brak je zajednica, znači dvoje ljudi je sada, naravno, i njen sinčić tu i sve to. I mi gradimo neki naš svet, ja sve što sam pokušavao to je da ono nekako budem 100% u braku. Ne znam kako da ti objasnim, jer ja sam možda i staromodan, jer, pazi, moji roditelji su razvedeni, ali opet nekako taj odnos prema braku i sve to je ono što me majka učila i ono kako sam ja sve to doživljavao, ne znam, meni je to kao, okej, kao zajednica, znači mi i kao mi gradimo, kažem ti, naš svet, nju je to bilo nekako... Kao i tvoj brat što ima i suprugu divnu i dvoje dece i funkcionišu da... Troje dece i, znači, gledaj, to tako valjda funkcioniše, kao radimo, živimo za tu decu, kao naš svet, razumeš kao ono. Ja sam to tako gledao. Zašto ulazim u brak, ako ću da živim u braku, u fazone, znaš šta, imam toliko i toliko godine, ja bi da izlazim, pa šta će ti brak onda, znači, znaš, mogli smo se zezamo ili ne znam šta, niti da ulazim u vezu, ništa. Tako da, ja sam to skapirao na način na koji trebam da skapiram i stojim pri tome da sam samo želeo da ono...
Muž, žena. Ti si težio toj nekoj porodičnoj idili, toj nekoj zajednici, kući vašoj, vašem domu, a ona je, po svemu sudeći, iz tvoje priče imala neke druge prioritete i fokus. Pa, znaš kako, ono, ja uvek gledam, imam ja društvo i sve to, ja sam se manje posvetio drugarima i sve to, jer mi je fokus bio na njoj i na Viktoru, znaš. Meni je fokus bio na njima. Znači, to je to. Mi kao i prvo naš set, kažem ti, lako, tu su drugari, čujemo se, mi vidimo, sve to stoje, ali prvo da se ušuškamo, da se ono stacioniramo, dete, vrtić, mi polako da vidimo šta, kako, da li ćemo da ulažemo pare negde, da li ne, kako ćemo, šta ćemo, pa onda dolazi društvo, pa onda možemo da izađemo, pa onda, znaš, a ne može i jare i pare, ne možemo dva dana u Beogradu, 10 dana u Kraljevo, dva dana u Beogradu, dva dana u Kraljevo, i ne, mislim, znaš, to je ono, to su neke stvari koje, ono, ne znam, eto, to je onako površno sve. Tako da, jednostavno mislim da smo, evo, da kažem, ajde, obostrano je, greška je ta što smo se poznavali, bukvalno mi smo se upoznali pre 2 godine, videli se jednom i nakon toga smo stupili u kontakt posle zadruge 6 i nakon 3 nedelje smo ušli u brak, mislim, ono, znaš. Nismo se bukvalno ni upoznali kako treba. A čekaj, su ti pričali tad otac, majka, brat, neki prijatelji, gde ćeš, kako možeš tako brzo, nemoj da žuriš, da kažeš svadbu, devojku znaš, mesec dana, mislim, otkud ti ideja? Pa bukvalno i njeni i moji. I njeni i moji. Bukvalno ono, da li ste normalni? Pa sad, ne mogu baš da ti kažem. Dobro, mahom shvatam da su, pa da kažem, svi bili manje više protiv toga. Ne, gledaj. Njeni roditelji, to sve predivni ljudi, znači nemam, ono, bez greške, skidam kapu, bukvalno. Bez greške, bez greške. Ali i oni su svesni toga bili ko, znaš, ono... A što te pitala njena majka, jesi ti siguran da hoćeš da je ženiš? Otko znaš to? Ša znam. Jel te je ona na neki način odvraćala od te ideje ili kao da te upozoravala na to šta te čeka kad joj budeš oženio ćerku? Pa glupo je ja da kažem uopšte to. Evo, ako, ne znam, mislim, ne znam, saznao si nekako za tu neku izjavu, da. Sad me malo zbunilo kako znam, mislim, zbunilo. Ti si mene zbunio zato što si ti to rekao u Eliti, pa sam ja od tebe čuo. A jesam neko. Pa činjenica, da. Kako si ti shvatio tu rečenicu? Pa ne znam, ono. Kao možda je neozbiljno, znaš. Aha. Misliš da ona dovoljno dobro pozna svoju čerku, da zna kako razmišlja i koji su joj neki životni ciljevi i prioriteti za sada, pa je bilo nelogično da ti hoćeš dom, porodicu i brak, pa se to nije poklapalo? Pa moguće. Pa moguće, šta da kažem? Joj, ne podnosim kad ovako pričaš. Pa ne podnosim ja što, brate, evo iskreno, Dare, mislim, znaš da sam maks iskren i sve to, ali jednostavno, opet ne želim, jer će ispasti... Vidi ga ovaj, znaš ono, neka pričaju ljudi koji mnogo više znaju o tome, evo, možete sve žive. A tebi opet bitnije kako ćeš ti da ispadneš kod nekog, kako će to neko da shvati, a ne što ti nosiš negde na srce, kako će tebi biti. Sada želim samo jedno da kažem. Uopšte me ne zanima kakav ću u njenim očima da ispadnem. Taj brak me ne zanima. 1/1. Ne, sad to pričam da bi se dodvorio Mioni nešto. Uopšte nisam više u tom fazonu. Nikome se bre ne dodvorava. Nikome. Nego jednostavno ne želim ništa loše da pričam. Jer ne želim, nisam takav. Dare, mogao bi sve da pričam i ono kao, ne znam da kažu ljudi, jadan, ja ovo ono, niti sam jadan, niti bilo šta, lepo mi je, top mi je, oživao sam. Ne, to mi ide na, razumeš, ja sam super, meni je top, ja sam srećan, meni je lepo. Uživam, jedino što mi smeta ovde, nemam sna, ne mogu se naspavati. To mi je jedini problem koji imam u životu sada. Nemam sna, eto. Sve ostalo mi je top, što bi kukao. To što je bilo, bilo je. Srećno, svu sreću Vanji, Viktoru, njenoj porodici od srca želim. To je sve što ću reći i samo želim taj papirčić da se potpišu. Zbog čega je Vanja stalno bila na telefonu koji je pod šifrom i uvek je dobila nervni slom kad god bi ti zatražio tu šifru? Pritom, ako ste u braku, ništa ne krijem, šta će mi šifra i što ti ne bih dala? Ja sam neko ko nema šifru na telefonu. Meni, gledaj, ajde opet malko da probam
da ga zaviješ. Da. Pa mislim, to bi trebali nju da pitate. Šifra na telefonu 24/7 provođenja na telefonu u braku smo, meni je ona... E, to su stvari na koje sam ja uvek skretao pažnju. Ali ne nade sve vrlo čudno, zato što vi ste bili nekoliko nedelja ili mesec dana, ne znam ja, u vezi, videli se sve to gori... Zar ne bi trebalo da sve to gori od strasti, od emocija, od sreće, od razdraganosti, a ne ja na telefonu non-stop, ti tu sediš, igraš Sony, mislim. Da. Pa to je ono što ja pričam. Ja sam ti ono... Sedim i ispravim... Vi govorite da sam ja, moram tako da se izražam. Ne mogu, brate, drugačije, nisam ja ono... Priče ti, razumemo se. To ko je rečitio od mene, može priča i to. Ja ne znam te stručne reči. Ja sam ispadao uvek neko ko Kenja. Ostavi telefon, šta će ti šifra na telefonu, šta kriješ, što štekuješ telefon, što ovo, što ono. Brate, daj da, ajde kad dete legne spava da se posvetimo nama, bla, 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 razumeš? I naravno će neko kaže, ja sam tvoj rob, dosadno mi stalo, pa dosadno. Ja nisam lik koji ako uđem u vezu ili u brak, ja sam, na primjer, Mioni rekao, ako ovo sve bude cool, ako mi napolju budemo cool i sve to i blejmo, kakve šifre na telefonu, kako telefon na stolu, kao stigne poruka, znaš, ono skakanje, otimanje, ono... Dakle, ne, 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 pusti ja se, da. To da vidim, prvi put, samo bih pružio ruku, doviđenja, prijatelj. Ti kad budeš izaš napolje, Miona ti predeš šifarnik svoj, znaš ono kao. Facebook, Instagram, platna kartica. Dare, ja koji ono, i muzika i sve... Ne, slušaj me, sad ko ovo posmatra površno, može kaže, vidi ovog ludaka, bolestnog, traži šifre. Ali s druge strane, ako gledamo realno, ako smo u braku, ako smo zajedno, što bih ja bio non stop na telefonu i pritom, čim ti ne dam šifru, negdje da slučaju se da nešto ti je. Gledaj, Dare, ja neću da lažem, ja sam zbog toga i tražio onda, daj da vidim šta ima u telefonu. Ne, šta ti ima da znaš šta? Pa čekaj, brate. I onda kreće kontra manipulacija. Ti meni ne veruješ. Ti sumnjiš u mene. E, razumeš. Znači, bila je tako. I onda si ti psiho, ti si taj koji traži, ti si taj koji ne veruje. Brate, ja sam rekao... Matora je verovala, pa vidiš kako je prošla. Gledaj, kad je sve transparentno, kad je sve lagano, to je ono što ja kažem, bez laži, bez prevare, ništa, nema skakanja na telefon, kad je sve lagano, pa verovat ću ti da odeš 20 dana s drugaricom na more u tangi da se sunčaš bez brusa, boli me dupe. Kad ti meni pokažeš da me voliš, da znači imam poverenje, da steknem to poverenje, kad ti meni ni jedne sekunde ne pokazuješ da si privržena, ne daš mi da steknem poverenje, razumeš? Pa ne može nigde. Ovako, gde hoćeš na kraj sveta? Ja sam... Kažem ti, kako sa mnom, tako ja s tobom. Sa mnom je prelako. Ja sam ti otvorena knjiga, tako da sa mnom se lako funkcioniš. Jebi ga. Ja sam neko koji ima previše iskustva u svemu, jer sam ja lagao i muljao i petljao, gledaj. Nema šta nisam radio. U vezama, vezicama i sve to. Ali kad sam se unormalio i sve to, znam svaku foru. Svaku moguću foru. Tako da, teško je mene preveslati. A najlakše je reći ti nisi normalna. I tekako sam normalan. A čekaj, reci mi, zbog čega te toliko ignorisala i u trudnoći i na svadbi? Rekao si da nije htjela nije te zagrli, da je nosto bila nervozna. Ne znam, Dare.